Hello društvo, dobrodošli u još jedan novi klipčić, klipić. Evo ja stigao na 6 km do destinacije u Nemačkoj. Od Frankfurta još neki 30 i nešto km. Tako da imao sam od Mionice do ovog drugara oko 900 i od drugara do konačnog cilja još nekih 550 km. Sada je pola osam ujutru, nije pola osam nego je osam. Evo može se i vidjeti. Jebate, 8:15. I čekam, oni počinju od 9 da rade. Tako da sam ja sad popio jednu kaficu, malo dođem sebi i onda odo da pogledam kamion, da vidim šta će se dešavati, kako će se odvijati, da vadimo te tablice, da vidim u stvari prvo je li to kamion za nas, pošto je išao drugar neki da vidi, drugar je mehaničar, ali nije vozač, nema toliko iskustva s tim kamionima. Da vidimo uopšte da li je to za nas, jer ću se vratiti ja bez kamiona, samo auto. Ali dobro, ja verujem o drugaru. Drugar kaže da je dobar. I da vidimo kako će odvijati tokom dana. Da li ću moći danas da krenem ili ne. Pa da vidim kako ću, treba da auto natovarim na kamion, da ga uvežem. Pošto ne mogu da vozim i auto i kamion. E onda sledi kako natovariti. Tako da vidjet ćemo kako će se stvari odvijati i da li će se šta odvijati, biti snimaka u ovom danu još ili ćemo ostaviti za sutra. U svakom slučaju vam se javljam sa novim informacijama. Da, nisam vam pokazao da je sila stigla do ispod Frankfurta. Malo je prljav, ali i dalje dobar. Nema, najjači smo. Razmišljam noćas dok sam vozio, možda ću silu da prodam. Jer 4 godine kod mene, pa vreme je da se rastanemo, da malo uzemo nešto mlađe. Tako da, ako ima zainteresovani, slobodno pišite u komentare. Da li da prodajem ili da ne prodajem. I da li hoće neko da kupi. Nemam pojma. Teška srca bi se odvojio. Ali, treba neke promjene s vremena na vreme praviti u životu. Pa makar to bio i auto. Jednom sam se vezao za auto. Mnogo je bolelo kad sam prodao. Otad. Rekao sam više, jok. Praktikovao sam posle, vozio sam auto po godinu, godinu i po dana. Obično kad dođe vreme za menjanje guma, ja prodam auto. E, ova je ostao 4 godine kod mene. Tako da ne znam, ajde malo posavetujte me, šta da radim, da li da prodam i hoće li ko da kupi od vas. Ili da ga ostavim. Redi. Evo koliko se vidi u mraku, popeo sam ga na kamion, silu, sad samo da uvežem. The next day. O, društvo, u kamionu smo, ali ne isti dan, već drugi dan. Naime, juče, ceo dan je bila jurnjava. Daj oko papira, daj na carinu, daj tamo, daj vamo. I na kraju nisam mogao da nađem kako da natovarim auto na kamion. Pa jurnjava oko toga, pa drž tamo, pa drž vamo. 3,5 sata sam čekao čovjek da dođe da mi natovari kola na kamion. To je došao neki sa šlep službom, natovarili smo po njega, sa njega na moj kamion. I drugo, cijel dan kiša masirala, padala, duvo veta, nevreme.
nije mi bilo do života kamo go snimanja. Tako da vam juče ništa snimio nisam, sve ono uvoda. Tako da nisam imao snage juče da vam ništa snimam. Mrzelo me, bio sam, bilo je neko vreme, neko sibilo, nešto, ne znam šta bi vam rekao. I krenem ti ja, sinoć, oko 6-7 sati, koliko je već bilo. Tek, tamo ispod Frankfurta, jedno mesto, neki 30 km. I teraj, a ono sinoć, kiša, sneg, vetar, duva, a u pitanju je mali tandem. Sad ko zna šta je tandem. Znači nije u pitanju onaj šleper što ja vozim klasičan. I, a mali tandem je lagan, a gabaritan. Kasnije ću vam snimiti kako izgleda, ni to nisam snimio. Juljao vetar, sine, ovo je samo radilo, cijel put. Sneg pada, a meni letnje gume. Srećom, teraj. I evo, stao sam u Nemačkoj isto, neki 100 i nešto kilometara. Pred granicom sa Austrijom. U Regensburgu sam. Ne mogu, pritislo me bilo noćas oko 1. Nisam spavao prehodnu noć, bio vozio. Išao kolima, juče cijel dan kiša, 100 puta sam ponovio. Međutim, šta se desi? Ostanem bez interneta isto. A u Nemačku je problem, ne možda kupite karticu, vide, hoćete. Sinoć ja starem po pupama, tražim. Nema kartica da se kupi Nemačka. I problem za internet. Drži, brži, tamo i vamo. Ja sam kupio hrvatsku karticu i aktivirao 7 dana besplatnog interneta. I u koju, ko državu sam ušao, stigla mi je poruka kojoj piše cene i sve se isto obračunava u toj zemlji kao u Hrvatskoj. Znači ništa se dodatno ne naplaćuje. I ja rekao, to je to. 7 dana imam interneta i u Nemačkoj, Austriji, nego da se radi. Međutim, nije baš bilo tako. Imao ipak ograničen deo interneta za van Hrvatske. I stao, kao što rekao, stao sam sinoć ovdje u Regensburgu na pumpu. Odem unutra, traži, nemaju. Srećom imaju wireless, pa se nakači na wireless, pa drži tamo, drži vamo. I uspijem preko interneta da kupim dopunu, da dopunim tu hrvatsku karticu i da aktiviram opet internet. E sad aktivirao sam 9 GB interneta, a koliko je to sad u stvarnosti, koliko mogu da trošim vamo za Nemačku, Austriju i Sloveniju, nemam pojma. Valjda da mi opet ne isključi. Tako da je to bio još jedan problem. I stanem ti ja tu posle. Ostanem tu i spavao sam. I evo sad je, šta je danas, utorak. Koliko je sad? 9:20. Maš. Tek sad krenu. Izašao i vatra. I danas mi je plan, ako uspijem da stignem da uđem u Srbiju, do Srbije. Sad vidjet ćemo. Bio mi je plan da uđem sinoć u Austriju i da pređem neki 20-30 km, ali nisam mogao da izdržim. Mislim, mogao sam da izdržim, nego već kad sam bio stao da juri taj internet, brzo me poslije da kreću. Najgore što možeš očekivati u Nemačkoj, to je da te uhvati štau ili ti takozvana guža. A evo mene upravo na faća.
E, imam danas dosta da gubim vremena po tim granicama. Kad budem ulazio u Austriju, treba stanem, duzem Globox za Austriju, to jest putarinu za Austriju. Pa to peripetija dok izvadiš. Pa poslije kad budem ulazio u Sloveniju, isto tako moram za Sloveniju. E, jedino poslo mi je dobro tamo Hrvatska i Srbija. Karticu plaćam, putarinu i čao. Da, i dramaturgija mi je bila to i juče kad sam krenuo i za Nemačku. Za Nemačku idem out, takozvani to se zove, ili imaju isto taj box. Ali pošto ja nemam taj box i nisam vadio i to je peripetija izvaditi, sačuvaj Bože, možda kupiš kao vinjetu. Obišao ja izašao ja na autoput i znam, odmah ima pumpa, stao na autoput kad ono nema automat, nekad je imao automat, sve pumpe su imale. Tera ja na sljedeću pumpu, nema ni na sljedeću pumpi automat, isuce ti. Ja prešao već 50 km bez putarine. I šta da radim, i šta da radim, i zovi ovog, zovi onog, i ja saznam da ta putarina više nema automat da se kupi, nego sad možda se kupi preko interneta. Eto. Tako da sam poslije kupio preko interneta, ukucao rutu odakle sam krenuo i rutu gdje idem i nadam se da neću imati problema nikakvih, to što sam vozio 50 km bez mauta. Ali to ćemo vidjeti. Ja, jedan fun fact, sam zaboravio, teo sam ispričao, sam zaboravio. Kada sam krenuo iz Austrije vamo za Nemačku, ušao u Nemačku i vozi, pošto je noć bila, jako pružio ruku, ima ovaj, pored menjača dole, neka kasetica, kao i tu mi stoje obično cigare. Pružio ruku, uze cigare, međutim, nisam ih bio stavio tu gdje stoje, nego stavio i na sjedište. Ali nisam obraćao pažnju, pa ja napipam nešto u kruglo, isto veličina cigare. Tvrdo, u kruglo i tvrdo. Ja upalim svetlo u kabini. Ja imao 6 petardi, nisam video. Ha, pucalo se za novu godinu pa ostalo. Joj, ne daj Bož da sam imao neku kontrolu i da su mi naši petarde. Kaki vamo švabe ograničene ko balkon. A šta bi mi radili? Šta ću? Bacio sam kroz prozor. Sačuvaj Bože. Muke moje niko ne zna. Niti kome pričam ja. Ja. Sad ugledam u Nemačkoj ovdje na jednoj pumpi nacitan Go Box austrijski. Ja stanem. Ko ide na brzinu da vidim? Bape, mate li mamo, daj, tamo, vamo, drži, brži. Evo ga boks, putarina za Austriju je uzeta. Ostalo je samo još za Sloveniju da uzem. Al to ću vidjeti u Austriji, znam otprilike gdje ima na ovaj... Gdje ima na pumpi to da se uzme, pa ću tada i uzeti. Tako da sad nastavljam dalje. Sad nazovimo silom. Neću da je zovem sjela jer nije sjela. Sjela je samo jedna, bela strela. I crni bombarder, crna strela. Bela strela, Actros i crna strela, Audi. Tako da... Sledi vatra, sad nema. Neću stajati do... Vjerojatno do blizu Slovenije. Stvar puno stati, neće imati, moram napraviti pauzu. Iako nisam ubacio moju karticu u tahograf, iako ne vozim na moju karticu, ipak moram poštovati vreme vožnje. Valjda, nemam pojma. Nisam nikad nikoga pitao da li moram poštujem, ali ne postavljam da moram. Tako da... Hajmo. I evo, zvanično se izlazi iz Nemačke i ulazi u Austriju. Evo vidiš, s lijeve strane, nisam okrenuo na
kameru, dobro. Sa leve strane kontrola za ulazak u Nemačku, za izlazak iz Austrije. S desne strane nema ništa. Evo, već sam ušao u Austriju, a nisam ni primetio. E. Tako da zvanično goodbye Deutschland. Ili ti auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ja, genau, natürlich. Ich fahren dalje. Sačuvaj Bože. Šta ćeš meni blokada na kamionu na 85 na sat? Ne moš brže. A ovi svi šibaju 90 i obilazene. A do sad je bila zabrana preticanja i ljudi nisu mogli da obilaze, iznervirali se. Što ja vozim polako, a ja ne mogu brže. Sad ću vidjeti negde, moram vidjeti da stanem negde opet da malo izvršim, što bi rekli, inspekciju kamiona. Stajao sam dosadno 20 puta. Opet kamion je uzet, ko zna kad je njemu servis rađen, šta je, kakvom je stanju. I onda ne smijem da ga forsiram, kao što ja znam da forsiram kamion. Nego moram da vodim računa i češće da kontroliš, da stajem, da kontroliš da nije nešto popustilo, da nije neki kajiš, nešto. Da kontrolišem ulje, da kontrolišem vodu, da pogledam gume, brezone i to sve. Ipak ne poznaješ vozilo, tek sam poterao i ne znaš šta će da te očekuje. Zato moram dosta puta da stajem. Eka, kad oteram kući, posla se uradi servis, to se sve sredi, zategne i posle nema stajanja. Samo vatra, gaz. Tako isto, i pre kola, isto kad sam doteravao, isto staneš, proveriš, odradiš, što bi rekli, inspekciju oko vozila. Najlakše sesti, roknuti gačinu i terati, ali šta ćeš, odvojiš dnevno jedno sat vremena, dva, peta stajanja i mirna glava. Možeš da uvidiš ako dođe do neke komplikacije. Šta ćeš? Konačno Austrija. Znači, ovaj da počnem pišiti ova putarina austrijska, ovaj Vombox, da reaguje na senzore. Nisam do sad još čuo da je odreagovao, vratno nije bio senzor nikad. Če da vidimo? Konačno lepo vreme, znači u odnosu na sinoć, danas je baš prelepo vreme. I ne znaju 6 stepeni, a barem ne pada ništa, sinoć pada kiša, pada sneg. Ovaj vetro. Naopak. A meni duša zaspala bila. Borba je bila, prsa u prsa, baš borba. Jer je dole u daljini vidim senzore. Pa će mi da će da pišti. A vidiš, nisam još ušao u Austriju. Kaže, Republik Ostereš, 1 km. Kako to? Pa kako to? Tačno, tačno. Ovdje ja i dok sam gore bio u Nemačkoj, bio Austriji, dok sam radio, ja ne znam da sam ovdje prošao jednom ili dva puta. Nije me nanosila putanja vam, ja sam išao sve na drugi prelaz, tamo od Minhena prema Salzburgu. I odatle sam ulazio iz Nemačke u Austriju, jer sam ulazio na male prelaze. Većinom sam na male prelaze ulazio iz razloga što nema nikad gužve, nema kontrole, nema ničega. A na ovu stranu nisam, kažem, jednom ili dva puta, zato nisam mogao da se orijentišem gde je i šta je. Evo ga. E sad, zvanično, izlazimo iz Nemačke. Ulazimo
Austriju. Ima i dalje obavezan smjer za kamion. Nisu ukinuli to. Normalno sad neću stajati da kupujem putarinu jer već sam kupio. Inače da nisam, stao bih ovdje. I ovdje bih kupio. Izađio smo iz Nemačke. Welcome to Osterreich. Willkommen to Osterreich. O Bože. Sad samo vatra. Samo gas. Sad, pošto je dan, trebao bi, koliko se sjećam, dole ima neki parking gdje obično zna kontrola da stoji i redom piše obično znak za vozila preko 3 putone, obavezan smjer desno kroz parking, kroz van, i tu ako si slučajno u pretovaru, sad će da pisne, pa i sad radi. Ako si u pretovaru, imaš problem, ili ako si nešto sumljiv, oni te skinu na kontrolu. E, takav parking ima svugde na ulazu u Austriju i zna da bude i kroz centralni deo Austrije. I jednom prilikom zima bila, pada sneg, ne ilazim ja kroz taj parking, bilo obavezno kroz parking, međutim iz vozač, kao svaki vozač, svi se mi plašimo i ne volimo da idemo kroz taj parking, jer nikad ne znaš, zaustavit će te. Koliko god se mi trudimo da budemo 100% ispravni sa vožnjom i da bude sve to kako treba, uvek će se neka začkuljica naći i nesvesno ćete napraviti neku grešku. I normalno da se pribojavate, da nemate neku grešku, a svaka greška nije mala kazna. I tad pada sneg i ja kroz parking, kad policajac izleće i meri pap, i ja rekao, dođavo, gotovo je. A tad sam imao neku grešku, to se sećam, neki problem sam imao. I ja stanem, ništa, izlazim iz kamiona i on meni kaže, obriši prednju tablicu. Ako pogledam, ako je padao sneg, ja išao brzo, nalepio se sneg na tablicu, ne vidi se broj tablice. Ja obrišem tablicu, on meni kaže, danke, gute bache, hvala, srećan put, ja rekao, danke, auf Wiedersehen, deraj dalje. Znači, koliko može taj sneg da te košta živaca. Ali dobro je. No. Inače, do ovog momenta sam prešao 500 km od mesta gdje sam preuzeo kamion. Eto, tačno 500 km. Idemo dalje. Evo, gledaj ovaj pejzaž, šta me očekuje u daljini. Sneg. Kad je napadno sneg, kad je magla. A meni letnje gume. Možda i zaobiđe, možda i ne bude. Možda ipak ono je visinski deo. A jes prelep Austrija s pejzažima. Nemoj da.
Sam na pumpu da napravim pauzu, da se ide u WC, da se kupi nešto, da se doručkuje u 2 popodne i da vam snimim konačno kako izgleda taj kamion. Evo je bela ptica sa plavom ciradom, baš dobar pejzaž. Malo je prljav, više i ofucan. Inače, to je MAN iz 2010-11. godište, 220 konja. Vidite, ovo je pocepana cirada, mora se okrpi. Inače, ukupna težina njega i prikolice oko 7 tona. Tako da, kad duva vetar, strašan je problem. Strašan je problem. Znači, to se uvija sve. Nije loš, obzirom koliko je star. Baš nije loš. I, boga mi, situacija je postala zeznuta. Par stvari je se desio. Palio mi je lampu od ABS-a. Nešto mi je se batalio ABS i sad kada kočim, malo pipnem kočnicu, on blokira. On automatski zakoči, naglo zakoči. Aj, to ne bi bio problem da nije počeo sneg. I sljedeći problem, počela je mećava, a meni gume letnje, proćelave. Još kočice blokiraju. Ima da bude veselo, pa makar i preselo. Joj Bože. Počelo je baš još asfaltom, ali beli. Idem do parkinga da vidim da se nešto nije kabal pomerio ili da vidim mogu li da rešim. Sačuvaj Bože. Sad sam bio pomerao i gledao, ali nije kaba. Znači, nešto je dublje, neki je veći. Potrefim rupu da ukopčam. Nešto je, ne znam. Tako da moram sa oprezom sad voziti, ili u krajnjem slučaju ako bude baš proklizavalo prilikom vožnje ili prilikom kočenja, moram negdje stati i sačekati da očiste put i da srede. Pričam ako bude dosta snega na putu, a ovako dok je mokar rasvod, ovako mi nije bitno, ovako možda se vozi. Evo ljudi, uđem u Sloveniju, evo mašine, idem da kupim Go Box za Sloveniju, za slovensku putarinu. Sneg bije bajo, ne šali se. Pršti, bela staza. Sačuvaj Bože, idem da probam isto mogu li da vratim austrijski Go Box, da mi oni vrate kauciju što sam dao za njega. Pa ćemo vidjeti. Ćao, ćao. Treba mi boks za kamion. Registarsko rabe, nemusije rabe. Moment. Odavde do Metelja za 3 akse. Nisam. Na firmu ili na tebe? Na mene.
i zadržam angažanje s nisam to napisati. Dažem se tih se srogajem napijem. Imaš daučnu? Žena ti še mi su krivo. Čekaj, pa... Daučnu od firme. Privat, privat lice, nije firma. Privat, okej. Da. Onda koji naslov piše? Trebam onda tvojo... Bojan Dragojević. Da. Trebam da te pišem unutra. E, boks je kupljen. Da se namesti gaz da bežimo dok nas sneg nije zatrpao. E, Boga mi udario. Baš se ne šali. Znači, Slovenija, trenutno, mesto, evo je vamo, parkirana, i ova će biti veselo, meni sa letnim gumama, ne znam da li se sad vidi, pošto je malo mračno, sportski je, sportski je, idemo. Situacija je zeznuta, ljudi. Sneg je se navato po putu. Boga mi. A sve veće, veći i više pada. A sad mi je sve nizbrdo. Biće gadno. Baš gadno. Ne znam šta da radim. Ni da stanem, ni da teram. Što mi najgore, nije problem i ovako da ide i da vozim, nego neka budala će zakočiti ispred mene. Ako ja zakočim, gotovo, kraj. To je kraj. Onda se u najavi dobijaju skije i poleće se. Što je najgore, nema ni ovih što čisti. Zasad je ono, na granici ni da voziš, ni da ne voziš. Kamera pokaziva malo bolje kao da je očišćeno nego što jeste. A uopšte nije tako. A samo pojačava i dodaje, i dodaje, i dodaje. Što je najgore, sad i kolege iza mene psuju. Ja sad spustam ga nizbrdo neki 70, 75 da bi mogao da odreagujem u slučaju, ne daj Bože. A ovdje je zabrana preticanja za kamione. Tako da, opšte narodno veselje. Idemo Slovenijo sa letnjim gumama. Ne bi bilo zanimljivo da nema snega. Evo me na granici Slovenija-Hrvatska. Opa! Ovdje nema toliko snega. I pa sad, odem ja da odnesem da razdužim slovenski go box vam. I razdužim i sve, potpišem dokumenta. I kaže ova meni tamo devojčica što radi. Kaže, to je to. Jerko, šta je to to? Daj pare, mare. 10 evra sam ja platio učešće za taj boks. Kaže, nema više, to se ne vraća. Pa sve mi je završilo, uzela mi boks i ispotpisivao ja papire i sve živo. I još sam imao na boksu 3 evra putarine. I tako da mi izradi, uzemi i boks, uzemi pare, sve mi uze. Slovenci, lopovi. Do sad je bilo, vratiš boks, oni ti vrate pare. Ako ti ne vrate u parama, vrate ti na karticu. Daš broj kartice i oni ti vrate. Toga sad više nema. Tako da, oca znam sljedeći put. Vrati vam malo morgen. Ko vas šiša. Jo. Znači, zvanično sad izlazi se iz Slovenije, ulazi se u Kroaciju. I za kraj ovog vloga, eto, da sumiram utiske, krenuo sam. Kad sam krenuo? Krenuo sam juče, oko
vozio noćas do pola dva, stao u Regensburgu, spavao. Probudio se jutro, skrenuo oko pola deset, pa stavimo usput, te da pravim pauzu, te da kupim Go Box za Austriju, te da kupim Go Box za Sloveniju, još kao vrhunac toga i sneg i tamo i vamo, ali sad je stanje dobro. Tako da evo, polako ulazim u Hrvatsku i teramo dalje. Mi se vidimo sutra uveče u novom vlogu. Do tada, šerujte, lajkujte, udarite subscribe. Dosta vas ima koji gleda, nije udarilo subscribe. Ostavite komentare, vidjet ćemo jedan klip da posvetimo tome, da ceo klip sastoji se od komentara vaših i mojih odgovora na njih. Tako, do sljedećeg viđenja, ostanite mi dobro.